Pevač Mile Kitić nahvalio je Sinana Sakića i uporedio ga sa Bogom. Sa druge strane, Sinan nema tako dobro mišljenje o Miletu. Nikad mu neću oprostiti ono što je uradio. Ja sam ga jedini od svih kolega iz Južnog vetra ispoštovao kad je pravio koncert u areni. Pokušavao je nakon tog skandala da se pomiri sa mnom, ali ja nisam hteo, ne pada mi na pamet. To je vazduh koji ja ne dišem, za mene je mrtav, rekao je Sinan. Mile Kitić i Sinan Sakić su se posvađali pre 8 godina, kada je Kitić pravio koncert u Beogradskoj areni. On je zvao mnoge kolege da mu gostuju na koncertu, a jedini koji se odazvao bio je Sinan. Mile je plakao kad sam mu rekao da ću doći na koncert. Rekao je da nikad to neće zaboraviti. Ja otpevao i kad sam došao na after party, mene obezbeđenje zaustavi i zabrani mi da uđem bez pozivnice. Ja sam bio u šoku. Kakva bre pozivnica? Okrenuo sam se i otišao. I od tada se nismo vidjeli, rekao je Sakić.